Javnost danima unazad bruji o navodnom haosu Aleksandre Nikolić, pobednice zadruge 6 i Filipa Cara, bivšeg zadrugara sa kojim je ona dobila ćerku Leonu. Aleks se oglasila na društvenoj mreži Instagram i obratila ženama čiji je, kako kaže, glavni cilj da bude sama. Ako je nekim ženama glavni cilj da budem sama, okej, ali ja nikada neću biti sama jer imam svoju lepoticu. Laku noć od nas dve. Nadam se da će neki pojedini nekad osjetiti ovoliku ljubav, poručila je Aleksandra Nikolić na Instagram profilu. Car je u jednoj emisiji otvorio dušu i progovorio o odnosu sa Alex. Filip je otkrio da se povukao iz medija zbog dolaska ćerkice na svet, a da je mnogo toga prećutao kako bi Aleksandrina trudnoća prošla bezbrižno. Kako je istakao, Nikolićeva je njegova najveća ljubav u životu. To je žena koja je meni rodila ćerkicu. Ona je i pre nego što smo saznali da je trudna bila spremna da promijeni svoj život zbog mene i preseli se ovde. Aleksandra je ljubav mog života, ne samo u realitiju, nego i u životu. Mnogo toga smo prošli zajedno, rekao je car.